nemamo vremena. Hvala vam na uj, na aplauzu, ali žurimo jako. Jer moje gošće već su stigle, kafu tek što sam skuvala i još je vruća. Ali ne bismo mi bile praktične žene da rešenja nemamo, tako da dođite da vam pokažem. Kada nemate vremena ujutro da pijete na miru kafu, a uvek smo u nekoj žurbi, e pa evo rešenja. Malo čas sam skuvala kafu, još je vrela. Sipaću je u modlice za led. Dakle, nekad kad imate vremena, vi to lepo napravite što više tih kockica koje ćete zalediti kafe. Jer onda, kada ste u ovakvoj žurbi kao što sam ja sada, imate već pripremljenu i zaleđenu kafu. Ha, ha, ha. I onda sipate vrelu u čaše, da li za gošće, da li za sebe. I nemate vremena da se hladi, imate već pripremljene kockice kafe koje stavite, ove hladne, naravno zaleđene, u ovu vrelu i tandaradam!